Pitri moj, prije nego što krenemo u Minecraft epizodu, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitite like, subscribe i sve uključite notifikacije, tak da, ja se nadam da ćete uspjeti, dosta vas u prošloj epizodi nije uspjelo, ali nadam se da ćete u ovoj, tak da idemo, 3, 2, 1, ko je uspio nek da piše hashtag jesam, hashtag Marko KC i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Šnitri moji, jeste li znali da možete igrati sve igrice na najvećim postavkama koristeći web pretraživač? Nije bitno koliko je staro vaše računalo, laptop ili čak mobitel. Dovoljno je da odete na Boosteroid i napravite svoj račun. A najbolja stvar kod svega toga jeste što Boosteroid vas košta samo 4 eura mjesečno. S pomoć Boosteroida imate pristup kod 50 besplatnih igrica i više od 150 igrica koje se plaćaju. Međutim, ukoliko već posjedujete neku igricu poput FIFA 2020, CSGO, PUBG, možete koristiti vlastiti Steam, Origin ili Uplay. Zaboravite na skupo gaming računalo i igrajte igrice na Boosteroidu sa svojim prijateljima. Link se nalazi u opisu samog videa. Boosteroid.com. Joj, što je divan dan, joj, divan dan, šta odra dan, vidi ga kako je lijep dan, ti meca da jedan, a ti se probudio napokon na vrijeme, nisam te ja morao budi svakat, evo ruka, ma evo tebi ruka, evo mač, uvati me za mač, uvati me za mač, ajde, e to mač, dobre, dobre, Tine, nemoj to raditi. Uglavnom Šnitri moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja sa Tinexom, nemojte zabraviti zaštititi like, nemojte zabraviti zaštititi subscribe kod Tinexa i mene, dolje u opisu vam se nalazi novi kanal od Tinexa i mene, tam brzo zaštitite subscribe, jer tamo će izlaziti redovno video i tamo da dođemo do nekih 5000 subscribera, uglavnom nije bitno, vidit ćete prvi video kad izađe tamo, brzo zaštitite tamo i sve notifikacije, nećemo puno dulje, idemo u samu epizodu Minecraft preživljavanja. Međede jedan, slušaj me, danas, pa imamo danas za raditi isto, pa znači baš smo raditi, znači puni smo s posla, puni s posla, trebamo graditi, trebamo raditi, znači i trebamo se pripremiti za taj nedar, tako da trebamo prvo i životinju osigurati, ja još moram, da, da, ja moram krovište riješiti ovome, kak se zove. Moraš ti, brati, zapisat neke ljude. Tako je, to ćemo zapisati Instagram followere, Šnitri moji, nemojte zabraviti, ti nek se mene zapraviti na Instagramu i dobit ćete pozdrav u nekom od narednih videa. Naravno, trojicu od vas odaberemo pa stavimo u video. Tako da, Šnitri moji, pozdravit ćemo. Tine, si ti uz onu... Pa, ili ima, aha, ne, ima unutra, ja. A ja, Tine spremio. Uglavnom, Šnitri moji, ovdje se nalaže vaše imena. Gore, gore, sve puno vaših imena, nemojte brinuti. Uglavnom, Šnitri moji, ovo su troje osoba koje smo odabrali, Tinex i ja, jer smo vidjeli da jednog i drugog. Pratite tak da, ako vi želite pozdrav, kao što rekao, zapratite Tinex i mene. Evo i ovdje će stajati vaše imena. No, Tine, ja neću puno duljit. Tine, ti se baci na svoj posao, ja moram da znaš samo, imam tonu posla, trebam krovište napraviti prasicama tamo i točnije ovcama, ovcama, prasicama sam već napraviti. A ja moram sebi kuhinju sve jedno raditi, tako da. A ja, znam, uglavnom radno je. Mogu računat na tebe, brate. Pa možeš računat, ako, ja, ako zapali ti meni zove, ja ću tebi doći pomoći. Ako ja sad trebam neku pomoć, ima da se me pozvao. Čuski, ajde, šuti, šta pričaš. Nemoj me nervirat. Uglavnom Šnitri moji, sada ćemo graditi, kao što možete vidjeti, ja sam izgradio pinjama krovište, tako da ne mogu kisnuti kad kiša pada, logično. I sad ćemo morati ovcama napraviti tamo isto povezati. Znači imam ja već ograde, to mi je ostalo, imam nešto ovako, to će slebova, ali morat ćemo napraviti još slebova, ja znam da nam to nije dosta. Traći nam jedno dva steka, ja mislim, nisam siguran. Tak, idemo brzo napraviti te stekove. Opa, ne znam da li imamo mi dovoljno vuda, imamo tu. Okej, imamo, evo, imamo vuda, pa nemojte brinut, mi smo tu sve sačuvali, nafarem, ali napravit ćemo tu još odmah sve, i sad ćemo tu, top, znači tri komada tu, i sad ćemo tu, koliko sam napravio iz tekova, ako ti na ovo vidi, ubit će me. E ovako, ja sam inače sebi postavio ovu vunu, tak da mogu skakat po ovoj, Tine, kak ide, jesi dobar?
Zaspo vjerovatno. Ne da s njem radit. Ja sam to znao. Njemću ga. Maja. Ja. Dobro. Jesme zvao, pa ajdo. Pa jesam zvao, sam te rekao, kako ide? Ma ide, ba, da nemoj me ometaj, ba, dok radi, majko. Ma šta te ja ometam, čekaj, sad sam nešto zezno. Ja mislim da bi to bilo dobro, tu ćemo postaviti. A šta je ovo? Otpalo mi, nema veze, pokupit ćemo ponovo. Ovo ćemo tako staviti, znači ovo, i tu ćemo povezati, tako da i tu imaju, da su zaštićene od kiše, razumijete me? Tu ćemo isto postaviti, morat ćemo sad to graditi. Okej. Tako. Ovo ćemo gore postaviti da to ljepše izgleda kao. Ali prvo ćemo i ovo odraditi, realno. Da to tu lijepo izgleda tako. Ma ja sam, ditri moj, ja sam najjači graditelj u Minecraftu. Misli, to mi napišite slobodno, ja bi to volio čut. Znači to napišite kad si ti si najjači u Minecraftu. Znači nema jačeg. To slobodno recite. E, nisam smio dodati ispod. Ali dobro, nema veze, to ćemo fiksat. Dodat ćemo ovako. E, ovdje smo zeznuli. E, ovdje smo zeznuli, to sam ja već vidio. A to meni sve smrdilo odmah od samog početka. Tako. E, to je to. Ajde, sad smo napravili posao. E, ovo trebamo uništiti. Ajde, malo sam se zeznuo, nema veze. Ceba, šta si to zeznuo toliko, man? Pa nije, pa ništa, ovo mora porušiti, slučajno sam nešto promašio, ali nema veze, evo ga. Da bude isti dizajn, razumiješ? Mora biti isto sve. Ne mogu ja različiti. Ajde, što mećete, gdje šutviš? E, Tina, ja ću morat upotrebiti. E, izaće, gdje sluši ovo života, ti izaće ti ovdje. Gdje će izaći? Buraz, neće ono izaći. Pa neće, džavle, ja slučajno postavio ovdje bi ovu. Au, a pa dobro, ja ću isto postaviti. Idu one. Gdje mi to drvo? Je! Čekaj, ovdje ću postaviti čošak. Da me ne bi... Dobre, uglavnom, štitri moji, napravili smo sad i ovo. Sad, znači, imaju krovište. E, sad moram uništiti. Ali imam ja lopatu? Nemam. Ti nimaš možda lopatu? A tebi sam dao, daj mi vrat. To mi daj. Nije ona tvoja pukla. Pukla? Sam trebao... Oj, enchantani ćemo ostaviti ovo. Ne. Ovdje ćemo ostaviti enchantan pickaxe. Ne treba nam. Sad ovo možemo enchantat. To ćemo vratiti ovdje. Šta nam treba? Treba nam lapisa. Ovo mi je lapis uopće. Lapis. Vidio sam ga negdje ovdje. Evo ga, tu su stekovi lapisa. I tu su dijamanti. E, vidi, ove mrkvice bi mogu uzeti. Ovo sam ja još prije napravio. Pa što da ne? Pa da. Šta bi ja sad radio i trošio realno sebi zlato ako je već imamo napravljeno. Tako da idemo gore u, kak se zove, kućicu. U našu čarobnu sobicu. Idemo začarati naše stvari. Razumijete me? Čekaj. To mi otvaraj vrata, to! E sad di mi je, e to. E sad, ja mislim, je li to to? Sad ćemo staviti pickaxe. Prvo ćemo pickaxe da vidimo. Uuu, 30, znači top. Znači stavimo ovo. Au! Efficiency 4 i unbreaking 3. Pa ovo je brutalno. Čekajmo sad ovoga sjekiru. Au! Silk touch i efficiency 4. Ovo kida, sad ćemo mač. Enchantat, čekaj. Zašto mač neće? Čekaj, ko da je već? A ne, već je enchantan mač. Morat ćemo mač zamijeniti. Uzeti onaj drugi. Čekajte, idemo po drugi mač. Opa, dolje. Ma jaj, miješati malo ga. Znači ljudi, ovo moramo nešto smisliti. Na ovo drvo, to me toliko... Ma vidi, ovdje spustaj se dole. Ovo me toliko nervira kad stalno moram... Naciljati, onda mi neće dolje. A jesam nub. Nemam pojma, ne razumijem kako to... Ma zatvaraj ovo. Ovo međe to ovo stvarno stalno otvara. Ja mislim da se vidi ovdje mač. E tu. E, pa da, on je enchantan. Ja bi njega enchantao. Ali je loš. Ma šta je ti džupri, jedno vidi ga. Ma vidi ga, šta na mene, ma mrš. A on je htio na mene, štitri moji, sad se ja napravio mač, sad ćemo moć mi upgradat taj isti mač. Točnije, mislim ne upgradat, ma jest upgradat. Sad ćemo mi njega enchantat, znači, čekaj, pa dođi gore, zatvore vrata, tu. E sad, stavljamo mač, znači, ovo lapis. Lutik 2, gdje stavi, ma stavi sve, da vidimo. Znači, Bane of Art... Hop drops 4 i looting 2. Oj, dobro, valjda je dobro, šta ja znam. Ne znam ja ništa.
Ja sam ovdje došao biciklom. I sad ću uzeti ovu lopatu isto enchantamo. Znači Unbreaking 2. Top priča. Znači sad smo sve upgradeali šitri moje. E sada smo znači. Samo još nam fali tu malo. Moramo novo dijelo napraviti. Jer vidite i sam i sad nosim gold. Pogledajte me. Pogledajte me na šta ličim. Znači gold nosim. Sirotinja i bogu teška. Ali nema veze. Imam ja. Nemam. Ali imaću. Morat ćemo ići u nether. Morat ćemo ići. Au! Au! Šta je to puklo? Au! Šta je ovo bilo? Ne laži da mi je... Dej, zatvaraj brzo to da mi neko ne bi ušao u čarobnu sobu. Tine! Šta ovo, brate, roklo ovoliko? Tine, šta je ono bilo? Poraz. Aaaa! Crkva nam ode! Au! Buraz! Aaaa, rupe! Au! Buraz! Ja ću ovo sve sakupit! Ja, pao sam dolje sad! Čekaj, sve će ovo sakupit, nitri moji! Šta je ovo? Au! Buraz, da to nije zli duh nam opet napravi neku glupost! Brate, pa ko će drugi... Šta je ovo? Pa nemoj, a ja sam se mučio gradit ovo! Pa ne! Šta je ovo? Možeš bar pokupit kvart staj? Mogu, pa evo i sakupljam match D1. Ideš, Đurđo. Šta je ovo, Tine? Čeće, gle koliko... Čekaj da sakupljam i ovo. I ovo. Brate. Nekad je tu, nekad je tu. Čekaj, vidim nešto. Čekaj, ja ću iskoristiti. Gdje mi zemlju? Da, sa zemljom odem gore. Stani, bolan. Kad si, bolan? Šta je? Aj, skloni tu. Šta? Šta hoćeš, budalo jedna? Šta ti je, si dobar? Alo, okrini se. Gdje? Okrini se. Evo. Ajoj, nije važna, Tine, opet. Ovo je napravljeno. Pa ko je ovo? Tine, da nijesi ti to radio. Brate, nisam toliko retardiran, znaš ti koliko nam je trebalo da napravimo. Čekaj. Ma šta je ovo? Vidite kumbova. Nemoj sam ništa tiska, Tine. Vidi koliko ih je. Ne, ja neću, ja izlazim s ovog preživljavanja, ovo više neću. Šta je bilo? Slijedite koordinate. 6035614455. Ili ću se raznijeti. Au, Tine, ti znaš šta je to? Da. Da, znam, znam i ne znam više gdje da sakrim. Boraz. Idemo spavati, ne? Ne, ne. Sada ću bila spavati jutro tek, da mi raznese restoran, brate. Ništa, ništa, pripremaj se, idemo, idemo vidite koordinate. Piši koordinate, oblači se, ja moram sebi armor napraviti za to. Ja moram cepti, ja se moram opremiti. Vidite mene, brate, ja sam slab, znači ko... Idi tamo si, enchantaj, evo ti lapisa, znači enchantaj se, ja idem po stvari. Alo, tu ti je lapis, alo, uzmaj. Ja odo, idem stvari složiti i idemo, znači moramo to vidjeti istražiti. Jao ljudi, šta je ovo? Ljudi, štitri moji, došao da mi, znači... Opet zli duh. Pa ja ne znam šta mi trebamo napraviti da nas ostavi, da možemo normalno preživljavati, da nemamo ovakvih gluposti. Jooj. Head out, been waiting for someone to get me help.